Ne, on se nije pokazao sve kakav je čovek, jer je samo nama pričao. Sad mi malo o njemu, to ne, stvarno svaka čast. Pravi, jedan od najboljih producenata kod nas, definitivno. Mlad. Jasno, mi smo se okružili samo takvim ljudima. Evo, vidite, i to je, takva nam je i publika u stvari. I to je ono što je, da je strada nas ne zanima, kompletno. Pa nekako tako ste i krenuli. Iskreno da budem, koliko god, ja sam pričala u jednoj emisiji, to znaju gledalci BN televizije, da nisam bila pristalica ono kad se pojavila ona prva pesma. Nešto mi je bilo ono, bili ste kao klonirani u to vreme. Wonderbra i one stvari, ajde da ne pominjem. Međutim, posle toga vrlo brzo ste našli neki svoj kurs s kojim ste krenuli i onda ste znali, momci, da pravite baš onako i durmu na estradi. Malo pre Jaca rekao Amadeus Band. Vi čak više niste li tako Amadeus Band, nego ste samo Amadeus? Sam ja to dobro skontala ili sam nešto propustila? Pa mi smo uglavnom od starta sami sebe doživljavali kao neku grupu. Muzičku koja je, eto, grupa Amadeus. Ali od prvih naših koraka, kad smo došli u Beograd, već tako to izgleda neki šablon. Kad god se pojavi neki band ili šta znam, odmah mu se stavlja ta etiketa da je to band. I mi smo odmah u startu postali Amadeus band. I svi su nas tako zvali, mada mi to nismo tako zamislili. Ali eto, pre par godina smo odlučili da javno kažemo da mi nismo band. To baš je bilo 2011. posle onog koncerta u Sava centru, tako? Da, posle Sava centra. I mi smo javno rekli da mi nismo band, mi smo grupa Amadeus. Tako da smo u stvari samo Amadeus. E sad, ima jedna anegdota. Skoro su nas svi pitali, to Rambo Amadeus, carinici, tako, ne. A sad Rambo ima drugi problem, kaže, kad treba da izađem da pevam, svi očekuju da vide Džaju, kad vide mene, aaa! Dobro, da li ste time malo sebi, vi ste rekli da ćete nastupati otprilike jednom godišnje tipa u Beogradu, na nekom koncertu. Vi ste čak uradili onda i live izdanje i to je nešto, boga mi, što je posle XY godina se pojavilo na našoj estradi i prosto zaživelo. Jeste malo sebi, sad znam da ne pričate o novcu, ali pričamo sad onako uopšteno. Vi ste sebi malo izbili kintu iz džepa, pazi, koncert, pogotovo koncert kakav vi radite. Ljudi, ili vam ostane nešto? Ovo je bio besplatan koncert. Ovo je bio besplatan koncert. Ne govorim sad o ovome, recimo govorim Sava centar. Jer znam kako vi radite. Meni to izgleda kao da radite za džabe, jer kad se uloži u sve ono... Ne radi se o parama, te plakate, sve to pita. Ko je to finansirao, bilo je pitanje u novinama za koncert? Ko je finansirao billboarde? Amadeus. Amadeus je finansirao i niko više. S tim što su svi ti koji su to štampali izašli stvarno u susret sa cenom kad su videli o čemu se radi. Da, ali kad govorimo recimo o 2011. kad ste rešili da stavite tačku na to bend i na to pojavljivanje svirki po klubima po Beogradu, nego samo nešto veliko, na to sam mislila prvenstveno. Da li ste time nešto izgubili? Pa nismo izgubili, baš smo dobili, jer mi smo, Nenad Malevojević, godinama osjećamo potrebu da našoj publici nešto poklonimo, da damo. Kako? Šta? Razmišljali smo, onda smo se dogovorili, koncert u Beogradu će biti uvek besplatan i naša publika će moći da vidi ovakav spektakl samo besplatno. E, da vam kažem, i da cena bude ne znam koliko, ovaj momak koga ćemo sada vidjeti sigurno će biti u prvom redu. Obratite pažnju. Hajde. Upoznali smo se preko Saše Dragića, menadžera njihovog tadašnjeg. Oni su došli iz Leskovca tada u Beorad. Mlad bend, željni slave, željni jednog dobrog narodnjačkog albuma sa kojim bi verovatno mogli da rade tadašnje svadbe, sahrane, sve ostalo, šalim se malo. Ali hteli su potpuno jedan drugačiji žanr tada. I uz malo ubeđivanja i pesama kao što su Kupi me zveti laži, možda Skini tu haljinu, potpuno su poremetili sve na tržištu u tom trenutku. Pa dopala mi se njihova iskrenost, dopala mi se što su vredni, radni. Odavno nisam vidio takav profesionalizam i to se stvarno svih ovih godina samo dokazuje i iskazuje. Mislim, oni toliko dugo postoje u istoj postavi, toliko vredno rade. Ja kad pogledam njihov sajt, ponekad pomislim, Bože mili, pa kako izdržavaju. Stvarno svaki dan imati nastupe, svaki drugi. Putovanja, inostranstva i sve to. Stvarno uspešno, vrlo uspešno, puno hitova. I eto, to je jedno od onako stvari koje cenim kod njih. Demokrate su, da kažem, ali sve mora da prođe svu petoricu. Znači, nema, ako recimo kad kupuju, to jest kad uzimaju pesmu od nekoga, mene konkretno,
pesmu, mora svako da čuje, pa svako da svoj sud, pa se to onda onako sastanči. To traje, ja se pomalo nerviram, jer sam brz i volio bi da to odmah nekako odluče. Ajmo ljudi, idemo, ne ne, polako, i ove, ali nisu pogrešili nijedno. A ko je najveća mudrica u bandu? Joj, svi, mislim, Mace je najeksplozivniji, Bojan je onako najfiniji. Džaja tu ume da, da bude onako poučena, da, da vidi se kako analitičar pravi. Živac, ko je najveći? Aca, sigurno. Ja ću da otkrijem jednu anegdotu, bilo je slatko, jer je ovaj, to bio prvi moj susret sa njima, daleke, ne znam koje već, 90 neke, kada smo... Kada su moje pesme Kupi me sa dve tirlaže i Skini tu haljinu, jednu grčku obradu, možda, to su tri pesme koje su ih, da kažem, i probile. Oni su došli iz Leskovca rešeni da dođu u Beograd, da snime ploču i da svako od njih otpeva po neku pesmu. Znači, onako što bi se rekao, demokratija od samog početka, znači ništa. I onda je tu, seća se Saša Dragić, digao frku, kako svi da pevaju, ne dolazi u obzir, jedan će biti pevač, i onda se odlučili za Džaj. E sad, možda ću biti previše direktna, ali s obzirom da je ova emisija ništa lično, da, moram, i s obzirom koliko te godina znam, mislim i da smem da te pitam. Da, ko je od njih najbolji muzičar? Pa... teško je pitanje, neću nikog od njih uvrediti, naravno. Po mom ukusu je Milan gitarista, zato što je gitarista i ja sam gitarista i slušamo istu muziku privatno i... i jako cenim njegove sposobnosti kao gitarista, a da kažem onako sveopšte je Bokica je tu onako i klavijaturista i peva fantastično i u krajnjoj liniji učeni muzičar pravi. Pravi. E sad, neću da te pitam ko je najbolji pevač. Ko je najgori pevač od pa jo, ne znam, valjda Mila, ne znam, on najmanje peva, pa verovatno se, se štekuje. Znači Mila. Verovatno. Toliko su puno poradili na svemu, znači od imidža, scenskog nastupa, ono što ja volim malo taj glam i to sve, ja kažem, džabe da odeš na neki koncert, tako ti je to isto kao da si slušao kući ploču, to mislim, treba nešto dodatno da vidiš, da doživiš, oni stvarno naprave spektakl, zvučno su fantastični, uživo, ne znam šta je to, možda, eto, nikad nisam pričao sa njima na tu temu, a možda da uvedu basistu u band, živog basistu. Eto, to je možda nešto što nikad nisu uradili, niti imaju namere, ali možda bi to dodalo onako malo, malo bibera na sve. Kada će uzeti sljedeću pesmu od mene?